I zazivam te, Suzy. A ja tebe, Monika. Sigurna sam da ću naduvati veći balun. To ćemo još vidjeti. Wow, nisam to očekivala. Vreme je za pravu eksploziju. Izgleda da će to biti nešto zanimljivo. Gde je naša hrana? Wow, kako ogromna žvaka. Nikad takvu nisam videla. Imaš tako lepu boju. I meni se sviđa. Ukus je neverovatan. Možeš li malo brže da zvačeš? Inače zaspaću. Mislim da ću malo usporiti. To mi je dovoljno za sad. Odlično. Znači ja mogu da počnem. O ne, ovdje je puno ljute paprike. Nadam se da neću izgoreti. Kako je ljuto. Vidim da znaš da se veseliš. Ovo je za tebe, Monika. Hvala, ne treba mi. Opa, žvaka. Jedva sam se izvukla. Izgleda da to nije bila žvaka. Ups, baš je neudobno ispalo. Nova porcija, cool. Imam ukus kole. A ja? Pravu picu. Tako je sveža. Kao da je upravo izvađena iz peći. Ne diraj je. U redu, žvakat ću svoju žvaku. Pitam se, da li će puknuti ako dodam mentos? Monika, probaj. Hvala. Uspele. Koli mentos, to je najbolja kombinacija. Wow, pravi automat sa žvakama. A kod mene sa bombonama? Dobro je što sam uzela metal. Kako puno! Tako su ukusne. I ja sam uzela novčanik. Ali je prazan. Šteta. Nema veze. Znam gdje da nabavim sitninu. Što to radiš? Pa to je moje. Više nije, Suzy. Zamenila sam sitninu na žvake. Pa to nije fair. U izazovu sve je dozvoljeno. Odlećem. Ćao, čao, Monika. Tako ti treba. Jel vidiš ovo? Cela kanta sladoleda. A ja sam ponovo dobila žvaku. Mogu li ja da počnem dok mi se nije sladoled istopio? Ova kašika će biti taman. Kako je hladno. Šta je s tobom, Suzy? Drži se, sada ću te zagrejeti. Ne, moj sladoled se pretvorio u roze baru. U stvari, trebalo bi ona da bude ukusna. Liči na milkshake od jagode. Pitam se, šta će se desiti ako podgrejem moju žvaku? Ups, izgleda da nisam trebala to da radim. Izgleda odvratno. Takve lepe boje. Super. Ajde da vidimo šta je unutra. Izgleda da smo obe dobile žvake. To je dobra prilika da napravimo još jedno takmičenje. Nemam ništa protiv. Ajde. Nešto nije u redu sa mojom žvakom. Veoma se teško duva. Morat ću da eliminišem Moniku. Sigurna sam da će sada biti mnogo bolje. Ali to nije fair. Već je kasno nešto menjati.
Ova zanimljiva žvaka. Super! To je definitivno bolje od paste za zube. Uvek ti nešto smeta, Monika. Nauči da uživaš u životu kao ja. Otvaraj usta, sada ću te razveseliti. Hvala. Sad pomozi meni. Pa ne, to bi bilo baš dosadno. Šta si uradila, Monika? Zato sada baš lepo mirišeš. Jel tako? Drži se. Sada ćeš i ti da si ješ od čistoće. Ups, izvini, malo sam preterala. Cela kula od žvaka. Ekstra. Moje je svakako bolja. Počni prva, Suzy. Vrlo rado. Ne mogu propustiti priliku da probam žvaku od jagode. Vidi kako je lepa. Veoma bogat ukus. Ja, sada i ja želim da je probam. Ja, sve si uništila. Pripremi se za osvetu. Stani. Ne radi to. Sama si tražila. Mislim da preteruješ. Samo Kit Kat me može smiriti posle ovoga. Kakve divne krofne. Ima još nešto. Izgleda kao dugmat. Dobro je što sam ja dobila žvake. Savršeno se slažu sa mojom krofnom. Samo si imala sreće. A ti nisi. Dakle, nemoj zavideti. Ne žuri. Prvo dodaj dugmat. Lako. Eto, vidi. Jesi zadovoljna? Kako tvrsto. Jao, slučajno sam. Ali nije mi krivo. Zdravo. A sa kojim ukusom žvake voliš ti? Razmisli o tome da gledaš neuspeli snimci, a nakon toga napiši u komentarima. Najpopularniju žvaku ćemo sigurno staviti u sljedeći izazov. A da ne propustiš to, zaprati naš kanal. Vidimo se!